Pozdrav, pozdrav, pozdrav ljudi, My People Show u kući. Malo kasnimo, ali nije strašno. Tu su nam gosti preko puta Tlovci. Tako je. Da su lepo preko Tlovci, ja? Tlovci, da. Tako nas svi zovu, pa onda smo onda sa tim. Tako da što da nemam samo, ali dobro, kako god. Dobro, dobro, pozdrav ljudi, dobrodošli na My People Show. Bolje vas našli. Snajmo te sve do 19 časova, do 19 h, i evo sad baš kao neki uvod smo slušali pesmu Šolim, koju izvodi Šolim, sa albuma Šolim. Tako je. Znači, pazi, ja znam da reperi vole da budu onako egocentrici i sve to stoje, znaš, i to, na, to je normalno, znaš, to je poenta repa, ali, znači, ovo sad moje, mislim da je vrhunac egocentrizma koju sam ikad govorio, Šolim, pesma Šolim sa albuma Šolim. Iskreno ti kažem, samo zbog te pesme, to jest, samo zbog tog razloga je cijel album nastao. Da bi ovaj bila pesma koja se zove Šolim na albumu Šolim i da ja izvodim kao Šolim. Ono kad je nekad bilo na MTV-u kad ide ono kao izvođač, pesma pa album da. I onda kao Šolim, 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 Šolim. Da. To je taj OCD. Pa jesi slao pesmu, znači slao pesmu da ti pusti MTV da bude Šolim, Šolim, Šolim. Nismo još, nemamo broj. Nemate broj, ja. Nemamo broj. Ništa, ajde, apelujem na ljude koji nas slušaju, imaju broj MTV-a, neka pošalju, ne moraju meni, nek daju, ja pa Šolimo. I tata. Ništa, Tlovci, Džuboks i Šolim sa nama, za one koji ne znaju, dvojac. Tlo. Koji je tvoj od Tlo? Pa što ima novo kod vas, Mace? Pa, ništa specijalno, kad sam izbacio album, malo smo lenjili. Se povukli. Da, i malo smo se ulenjili, sad da završimo sve ove obaveze, počne raspust, onda ćemo se bacimo na muziku, opet imamo, neke stvari spremamo, ali ne bismo mnogo o tome dok zapravo ne izbacimo. Dok ti ne spremimo. Jer nismo nimi sigurni šta je sve. Da, ima dosta toga, uglavnom fakultet, ništa ono specijalno. Ajmo, onda što onda početi da pitam, kako si zadovoljna, pošto tvoj je ovo najposlednje što izašlo, i to je kažeš, ajde, prvi projekat koji izlazi iz neke vaše kuće, ajde, tako je. Tako ćemo kažem. Kako si zadovoljna reakcijama? Pa, onako, mislio sam da će možda da bude malo više pregleda, ali, ono, bilo je manje nego što sam očekivao, ali svi komentari su bili pozitivni, samo sam pozitivne stvari čuo, tako da, ono, ne mogu, mislim, malo sam ja kriv što nisam dovoljno promovisao to, ali sve u svemu sam zadovoljen kako je na kraju ispalo i zadovoljen sam sa tim što sam ja uradio, ponosan sam na sve to što sam uradio, tako da, nemam šta negativno da kažem. E, pa dobro, to je najbitnije. E, a čekaj, očekivao si više, koliko si očekivao? Pa, ne mnogo više, ali jedno 100-200 pregleda više po pesmi. Ništa, apelom iz ljudi koji slušaju nekada dok ide ova pesma, nekad samo klik će i idem na repeat i to je to. Da, šalim se. E, ajmo ovako, pošto My People Show često ono voli promoviše i nove izvođače i mi smo se potrudili da vas onako dosta i puštamo što god nešto izlazi, ali je realno i nije nešto puno izlazilo u posljednje vreme, ako izuzmemo sad tvoj album, realno između mreže i tvojeg albuma, znači bila je pesma na kompilaciji My People Presents New People, bio duše spot Maska, da, tako? Da, to je bilo, da. I to je to? I bilo je gostovanje sa Xom. Da, bilo je gostovanje sa Xom, Trump, da. I to je to. Uglavnom zato što su to neke stvari koje se onako, ono, behind the scenes prave. I onda kao gledamo da se nakupi, jer svaki put ulazimo u problem da li ovo da izbacimo sada, da li je vreme da se izbaci sada, da li je ovo dovoljno okej, da li je ovo ne. I onda ima tu nekih previše tih nekih stvari koje trebaju kao da se srede, plus obaveze ovako sa strane, plus financijsko, zato što niti imamo mi pristup studiju, tako za ono... Da, to moramo da radimo, da zaradimo pare da bi smo mogli u studiju. I onda se to sve dešava, ali kao krećemo da ulazimo u taj neki kao, da kažem, šablon gde će tipa mesec, dva, pa izađe nešto, pa čisto nešto. Sad spremamo dosta stvari. Imamo jednu pesmu koju smo snimili, kad smo snimili, pre par meseci, ne znam, prošle godine smo snimili, i... Sigurno će da izađe u avgustu. Da. Znači sigurno će tada izađe zato što... To se zove avgust. Ne. ali tu čekamo samo pravi trenutak gdje izbacimo i odugovlačili smo se izbacivanjem te pesme zbog mog albuma, a onda se izbacivanje albuma odugovlačilo i tako na kraju sve smo ono...
sve smo odužili i sad ovako smo odlučili da bude. To je ona tako tradicionalna srpska organizacija. Sve smo postali kako treba, bude da ništa ne ide kako treba. Da. Tako, ali ne zavisi od nas. Treba dodati, umjesto TLO, TSO. TSO. Tradicionalna srpska organizacija. Da, to je to. Pa će da bude label zapravo. Label, da. Može. Sve čuje ova papija sada, da vidimo šta će da se desi. Rivalstvo. A dobro, pa sada vidiš, to sve što ste rekli, totalno nije u nekom trendu sa današnjim trendovima, da ljudi bukvalno danas ujutro napišu tekst, pozovu beatmakera ili nađu iz bitu drani, odu u studiju i već večeras je pesma uveliko na YouTube-u. Mislim da je to do toga što smo mi perfekcionisti i volimo da sve bude kako smo zamislili, da na kraju sve ispadne ono, barem ono što je što od nas zavisi, ono što ne možemo mi da nikako da pomognemo ili tako nešto, na primjer što se tiče bita, tu stvarno mi ne znamo, nemamo ni toliki udeo u tome, da, tako da, ali ono, maksimalno što možemo mi da uradimo, to se trudimo da bude baš kako smo zamislili i to ume da produži ceo proces. Tako da, s te strane, to je, stvarno jeste perfekcionizam, bukvalno desi nam se par puta nedeljno, se nađemo kaj da ispravimo ono što smo imali, onda kao šta možda kažemo ovdje, šta možda kažemo ovdje, to bukvalno ume da oduži proces totalno. Baš to što se gleda, pitam, gde izgubite najviše vremena, pošto realno imate ono čuvenu refren po kojoj mislim da sada svi, ono kad kažeš tlo je ko zna za vas, će reći ono čuveno, nije bitno šta se kaže, već način na koji se to slaže. No. E sad, gde i kad slažete najviše? Realno verujem da tu gubite najviše vremena. Pa da. Zavisnosti kao kakva je pesma. Jer kao imamo više onako različitih procesa u zavisnosti kakva je pesma. Jer kao imamo generalno proces tipa za tlo pesme, gde volimo se ispreplićemo malo, jer malo nam je glupo da uzmemo tipa pesmu na koju smo kao grupno došli da repujemo na njoj i da budemo samo kao je on ima njegov vers, ja imam svoj vers i to je to. To mi je nekako kao feature, onako šta će mi to u životu. Bolje mi je da uzmem i da se ispreplićemo, za to treba nekad malo više, kao šta bi ti rekao, šta bi ja rekao, kako to možemo da uradimo, da li ćemo da uradimo na double time. Najinteresantnije je bilo za ovu neuporedivi, jer smo tu imali duplex double time, koji je bukvalno bio i sad kako ćemo sad to da izvedemo, da li to može se izvede, da li može za live, to isto je jako bitno. Gledamo da li su pesme dobre za live, jer ako nisu dobre za live neće da privuče pažnju. Ja sam se na primjer najviše razočarao, krivo mi je bilo na primjer za Đareta na mreži, kad smo bili. Jer je on izvodio pesmu koja je možda bila dobra, ali za live je bila užasna. Ili kako se zove ni drugi lik? Brut, da, Brut je bio. Brut, da. On je imao super pesmu, ali za live je bila užasna. Zato što je bilo mnogo sporo. Tako, mislim, da. Za live, za svoje fanove, to je bilo super, zato što njegovi fanovi, ono, njega voli tako to, ali on tamo bilo gomila novih ljudi i oni su se svi smorili, ono, znam da su nam prilazili naši na mreži, kao, kad ćete vi više nastupati, ono, da. Kao, smorili smo se, ono, bilo je dosta stvari na mreži pošlo, kako ne treba, to. Ne, mislim, uglavnom, ali najbolja organizacija koju smo imali do sada, ono, definitivno, bolje od one. To je da, jeste, ali svaka njima čast. Mislim, pre svega je jedna velika podrška za mrežu, ili mreža naravno. Izbacila koliko preko 100 pesama, mislim da je 117 pesama, tako nešto. Svaka čast ta izvijest, ja se sećam da smo nešto kasnije se skupili, Luben i Ajzi i ja, nešto morali da slušamo te pesme sve. To je bilo, čini mi se, oko 6 sati pesama. Da, to sam pročitao negdje da je bilo, da, neko je rekao, da. 6 sati pesama i prosto, znaš, ono, imati to sve na jednom mjestu, ono, ni malo naivno. Ništa, nadamo se da će mreža tako neki projekat ipak da nastavi i dalje. Ajde, ove godine nije uspjelo kako treba, ali... A bit će to, bit će to, dobro. Da će biti, ali jedan odličan boost za izvođača koji ste vi bili u tom trenutku. Mislim, da. Realno još uvijek stala, ali sad se da kažeš, malo više zakup. Za koji stepenik? Tako kažem. Koliko vam odlično značilo sve? Mreža koliko je značila? Pa, mnogo. Jeste poprilično. Mislim, Maska je, mislim, najgledaniji, jel da? Pa dobro, najgledanija je naša stvar, 4000 pregleda. Da, i to je samo zbog mreže, na primjer. Mislim, ne samo, ali kao većim delom zbog mreže. Onda taj deo, ne znam... Pa, mislim, ne samo do toga što smo se mi promovisali, nego smo dobili šansu da upoznamo nove ljude da radimo sa ovim rediteljem oko spota. On je... Nebojša Jokić, da. Da. On je uradio odličan posao i bilo nam je jako interesantno da radimo s njim, tako da to... Kad smo čuli da smo osvojili drugo mjesto,
ono, bio sam malo skeptičan zašto je to spot, to će tražiti od nas da snimimo jako brzo i to će, ono, nećemo biti baš zadovoljni tim, međutim, ispalo je potpuno suprotno i baš mi je drago što smo baš drugo mesto osvojili da dobijemo to. Ali divan uticaj, čak su jedan dečko mi se javio iz Pančeva, neki beatmaker, ja sam teo da pričam s njim ovako, totalno ne znam čoveka, ja kao, ja sam iz grupe Tlo, Džubok, tako dalje, kao, a znam ja tebe, kao, dakle me znaš, kaže s mreže, tako da, jeste, uspelo je stvarno, mreža nas je onako lansirala. To jeste poenta mreže, da, pre svega umreži ljude, znači, neki način i da ti dođeš i ono, možda upoznaš ljude koji nisi... Da, upravo. Ili sutra čuješ nekog, ne znam, neki novi telo, da kažem. Da. Slušaj kao ove, kao ovo, znaš, ja nikad nisam čuo za njih, ali dobro. Zbog mreže smo Freemana dobili, tako da. Da, jeste, da, zbog Freemana smo dobili mreže, da. Tako da, mnogo toga ima, da. Da. E sad, opet, da se držimo mreže, ja, ako smo malo pripričali, nam off the record sa ovom razgovoru, recimo, meni lično opet mreža je svima pažnju na vas, i to ne mreža ko mreža, nego Jan Zu. Da. Jan Zuov komentar, elaborat, ja mislim da ste sami pisali o sebi, ne bi tako napisali kao što je Jan Zuov pisao. Definitivno, da. Koliko je vama to značilo tada? Koliko ne, mislim, ono, Jan Zu je, ono, the producent. I on stvarno se razume u te stvari, drago mi je bilo što je kapirao šta smo hteli da uradimo. Zanimljiv mi je bio komentar što smo kao, kako rekao, pretenciozno smo... Pretendenciozno. Da, ne, smo... To prvo smo pogrešno pročitali, onda sam ja opet... To je verovatno za ono tvoje naglašavanje, možda da. I za moje, nemam pojma, ali ovaj... Za naglašavanje je bilo kao za baš delovi koji se rimuju i sve to, tako da je... Bilo je poprilično ono kao i od svih ljudi koji su bili tamo, koji su zapravo bili sudije, on da to kaže, bilo je super. Naćemo, radimo jedno. Tako da to je bilo lepo. Da, super, ne, to mi baš ono, bilo ono, odlično, nema šta. E, a ovaj, nakon mreže, šta, koji su vam bili tu, ok, rekli, dobili ste Freemana. Da. Dobili ste spot. Da. Šta smo još dobili? Jesmo dobili još nešto? Ne bih rekao. Da, ja mislim... bilo je tu, bilo je ovaj... Uradili Sobre, smo... Saksombre. Uradili smo to. To je... Da nije bilo mreže, ne bismo ni uradili tu pesmu Saksom, jer... Da. Dakle, on je osvojio treće mesto, pa smo se dogovorili da ovaj... Da uradimo tu... Zajedno, trebalo je mnogo ranije da izađe, ali i to se odužilo. Da. Bože moj, ne veze. Pa da, ali uglavnom te neke saradnje, uglavnom da nas ljudi onako malo više prepoznaju, da zapravo znaju da znamo da repujemo, zato što je to onako lepo u današnje vreme kad dobili smo tipa komentara ljudi kao a to ste vi oni što znaju ono, s rečima, mi kao da repujemo, da, to je ja mislim da smo zaboravili najbitniju stvar, ja. Gostovali smo na mixtape. E, da, jeste, da, to jeste. Dobro, to ne mora, to ajde, to sam u smislu kasnije da spomenemo, ali ne, kad već insistiraš. Da. Kad već insistiraš, da. Ali dobro, to je ta neka ideja, ajde, kao mreža je promovisala 100 i nešto ljudi, pa 12 finalista. Mi smo nekako pokušali da više pozovemo neke ljude koji nam onako lično prijeju, tako neko da kažem. Da, super je bilo. Ali dobro. E, ajmo odmah sada napravimo malo prvu pauzicu. Sad vi možete da izaberete, da ćete da slušamo pesmu Maska ili pesmu U. Pošto pričamo o toj istoj mreži, tako? Hoćemo U, pošto... Ajde U. Ajde U, možda. Ništa. Evo, slušamo to pa se vraćamo nazad malo da vidimo gde ste vi, šta ste radili, kako ste se skupili i tako neke svačice. Može.